Hoćete vi prvu ili drugu će da svira? Hoćemo, čak samo da popakujemo ove dugmiće ovde. Popakujemo. Stvari, dirke. Čak. Dobro. Dobro je. Pa dobro, imam tehnički malo problem, ne razumijem. Ajde. Šta ćete, prvu ili drugu? Ajde, ne ovo. Ček. Dobro, dobro. Stani, ajde. A gde si uzao tu harmoniku, prijatelju? Naš sam tamo. Radi. Pa radi, radi. Dobro. Kolega, prateći. Prateći, ajde. Leteći. Leteći, prateći. Ja sam, ovo će da bude izleteći. Ovo je specijalno ovaj probanje instrumenta. Specijalno probanje. Da, nova harmonika. Je, Srećko sastavio harmoniku, opakovo dekli, namestio dirke. Ajde. Sad, i sada probamo. Možemo. Ajde, ajde, tako ne možemo. 1, 2, 3, 6.